Dobrodošli. Danas ću da vam pokažem kako sam pravila jednu salatu koja je malo neobična za naše prostore, ali veoma ukusna. Moje dete koje ne voli grašak kaže ja mama raju mojim ustima. Ja sam koristila grašak iz konzerve, on vam je potreban, ne mora biti iz konzerve, potrebno vam je majonez i pavlaka u istoj razmeri. Zatim tvrdi sir, rendani, koristila sam edamer, iseckala sam mladi crni luk, ne mora biti mladi, može bilo koji, i pančeta, pržena i kasnije iseckana. Potrebno vam je od sastojaka još biber i potrebna je so. Pavlaku i majonez pobiberite, posolite i izmešajte. Kasnije u jednoj posudi sve sastojke sjedinite i izmešajte sa pavlakom i sa majonezom. Salata gotova. Možete da je ohladite, mi je nismo hladili, služili smo ju šnicle, možete uz roštilj, je odlična ova salata, možete i uz pečenu ribu. Eto, to je to. Što se tiče graška, znači možete bilo koji, neko ovu salatu pravi smrznuti grašak, samo se otkravi i stavlja, neko kuva grašak, ja sam konzerviran i jako je bitno ako koristite grašak iz konzerve da ga pre nego što stavljate u salatu operete sa hladnom vodom da taj saft koji je bio u konzervi nestane. Eto, toliko. Hvala vam što ste me poslušali, što me pratite, što komentarišete i ako budete pravili salatu, slobodno napišite ispod da li ste zadovoljni, mi prezadovoljni.